u nastavku sjajna priča o srpskim vinima. Koliko poznajemo srpska vina, koliko poznajemo pre svega naše sorte grožđa, koliko su one bogatog ukusa, koliko imaju prednosti u odnosu na sve druge sorte. O tome upravo govorimo sa mojim današnjim gostima. Pre svega ću predstaviti diplomiranog inženjera Đurđu Katić, koja je potpredsednica Udruženja somelijera, to naravno zato što ste dama, i mladog gospodina Marka Krstića, koji je somelijer iz Beograda. Pre svega, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan i hvala na pozivu. U svu dužno poštovanje kažu naravno da dame imaju prednost, ali ja bih krenula od Marka. Pre svega bih čestitala Marku. Zašto je Marko danas u studiju? Marko je odneo pobedu na takmičenju mladih somelijera upravo u poznavanju srpskih vina. Marko, čestitam. Hvala. Šta se desilo, gde je bilo to takmičenje, kako je to sve izgledalo? Kažu negde oko 20 vaših kolega da je učestvovalo. Tako je, da. Prijavilo se učestvovalo negde oko 20 mladih somelijera. Celokupno dešavanje je bilo u hotelu Hajat na Novom Beogradu i zapravo celo takmičenje je bilo podeljeno u 3 dela. Imali smo tu kvalifikaciju, imali smo to polufinale i naravno na kraju to finale gde ste i vi imali priliku da vidite kako je to takmičiti se. Onako jedno veliko iskustvo, prvo zapravo takmičenje mladih somelijera i na temu upoznite autohtone sorte, tako da je to jedan moment kada pokušavamo da prikažemo šta su zapravo naše autohtone sorte, koji je kapacitet naših autohtonih sorti i da zapravo iskažemo da je sada moment i da sada imamo dovoljno autohtonih sorti u vinogradima i u prodavnicama da možemo zapravo da napravimo jedno takmičenje koje je usređeno baš na autohtone sorte. Ovo 20, brojko 20 vaših kolega, da li je to po vama dobra brojka? Zato što mi ako govorimo o srpskim vinima, čini mi se ne pričamo o nečemu modernom. Tako današnje, čini mi se, generacije to shvataju. Da li mislite da je interesovanje vaših kolega za autohtone sorte dobro? Pa sigurno da jeste. Mislim, 20 ljudi se probralo u tom našem vinskom poslu, prijavilo se 20 mladih ljudi, izdvojilo je određeno vreme da pokažu svoje znanje i svoje interesovanje. Tu je bilo i mladih ljudi sa fakulteta, tako da je bilo onako celokupno edukativno iskustvo i za ljude koji se bave i koji rade u restoranu kao ja i za ljude koji su možda prvi put se susreli sa takmičenjem i sa našim nekim skrivenim autohtonim sortama koje smo tada probali. Vratit ću se na vas. Zanima me kako ste se spremali za ovo takmičenje, jer to je upravo negde i suština kako ste upoznavali te autohtone sorte, ali upravo bih Đurđu da pitam. Đurđa, Marko je pomenuo da imamo dovoljno resursa ako govorimo o grožđu autohtonih sorti u vinogradima. Kako je vaše mišljenje, ako govorite kao tehnolog? Pa, definitivno danas je situacija značajno bolja nego što je bila pre 20 godina, kad je krenula nova, ajmo reći, vinska priča u Srbiji. Trenutno površine generalno pod zasadima i autohtonih internacionalnih sorti su vrlo male. To se kreće negde oko 7000 hektara. Kada govorimo samo o grožđu za proizvodnju vina, koje ne uključuje stono grožđe, koje ima konzumni karakter. Pa ni tu nema velikih baš površina, čini se. Tu je oko 20.000 negde su površine, značajno su manje nego što je to bilo pre 50 godina. Međutim, kad je krenula nova vinska priča u našoj zemlji i podizanje novih vinograda, dominirale su internacionalne sorte. I vinogradi pod autohtonim sortama su se sretali tek sporadično i to u starim tradicionalnim krajevima, kao što su recimo Župa, vinogradi Prokupca, vinogradi Tamjanike, nešto malo u Vršcu, vinogradi Kreace ili italijanskog Rizlinga, odnosno Grašca, ali je dominacija bila sa internacionalnim sortama. Zbog edukacije tržišta, zbog trenda, zbog načina prodaje u našim restoranima. I onda kako je Srbija krenula da se otvara kao turistička zemlja, kako su počeli stranci da dolaze kod nas, svi su tražili da probaju vino od autohtonih sorti. Znači, to je bilo pre 15 godina. Danas, vi kad pogledate jednu vinsku kartu u Beogradu, Novom Sadu, bilo kom gradu u našoj zemlji, vi možete da nađete 5 ili 6 Tamjanika, 5 ili 6 Prokupaca, vina od novih sorti kao što je Morava, Sila, Neoplanta, Probus ili jedna Seduša koja je bila skroz zaboravljena, koju vinarija Šjački vraća polako na tržište, ili Kadarka koju su Tonkovići vratili, a koju smo potpuno gotovo zaboravili. I od današnjih zasada, celokupnih, mislim da jedva 10% od tih 7000 hektara pripada autohtonim sortama. 10%, je li tako? Ne,
tačan, precizan podatak nemamo, ali je značajno manji udeo autohtonih sorti u odnosu na internacionalne. Vi ste upravo i danas ovde da govorite o tome da je značajno da širimo pre svega zasade pod autohtonim sortama grožđa, odnosno da više proizvodimo naša vina. Zašto? Zašto je važno? Po čemu su ona specifična? Znate, kad se predstavljate u svetu kao jedna vinska zemlja, onda treba da ponudite nešto što je autentično i što je samo vaše. A jesmo li vinska zemlja, Đurđe? Jesmo. Mi smo tradicionalna vinska zemlja, međutim imali smo tu nesreću zbog turbulentne istorije i svega što se dešavalo na ovim prostorima da se ta vinska tradicija prekidala svakih nekoliko decenija ili vekova i kao što sam rekla na početku, mi smo novu vinsku priču krenuli tek 2000-ih godina, kada su veliki kombinati i fokus na količini sklonjeni u stranu i gde je primat dobila privatna mala proizvodnja. Oni su bili prinuđeni da krenu sa internacionalnim sortama zbog ponude sadnog materijala na tržištu i tako dalje. Međutim, danas možete da kupite čist sadni bezvirusni materijal Prokupca, Tamjanike, Smederevke, Morave, Sile, Neoplante i drugih sorti, što pre nije bilo moguće. I mi kad izađemo kao Srbija na neki vinski sajam, kad nam dolaze gosti, ambasadori sa strane, bilo iz koje zemlje, svi traže da probaju lokalno i autentično. A ranije, kažete, izvinite sad što vas prekidam, to pre 15 godina, ako pričamo o lokalnom i autentičnom, pričali smo o komercijalnim nekim proizvodnjama, što kažete, velikih firmi, velikih kombinata i uglavnom se govorilo o vinu nižeg, jel tako, kvaliteta. Jeste, radilo se više na količini, na slabijem kvalitetu i to je za sobom vuklo i nižu cenu. Ali vino nije samo piće koje pijete, bude vam lepo i tako dalje. Vino treba da priča priču podneblja sa kojeg dolazi. Znači, vino je izraz sorte, tu je važna autentičnost i autohtoni karakter. Priča priču podneblja, sastava zemljišta, mineralnosti na kome se ta vinova loza gaji i priča priču klime i mikroklime. Znači svih onih promjena koje se dešavaju iz berbe u berbu i sve to zaokruženo, upakovano od strane jednog ili više ljudi koji se bave tom proizvodnjom. To je vino. Mi treba da imamo šordone iz Srbije, iz juga, iz centra, iz Šumadije, iz Subotice, iz Sauvignon i druge internacionalne sorte i vina od internacionalnih sorti sa našeg podneblja daju sjajne rezultate, zaista. I drugačije ukuse, pretpostavljam, nego italijanski vinski. To je pečat podneblja. Znači, mnogo je važno šordone koji gajite u Francuskoj, u Italiji, u Srbiji, u Australiji, zbog podneblja i mikroklime daje zapravo različite rezultate. On će zadržati neke osnovne karakteristike sorte, ali će imati pečat podneblja i to je jako važno. Naša vina treba da pričaju priču podneblja i tradicije naše zemlje. Pričaju li, Marko, kako ste se spremali, kako ste vi, kada ste uopšte rešili da učestvujete na ovom takmičenju, uopšte uspeli da prepoznajete te naše ukuse, naših vina? Pa zapravo prvenstveno je bio zadatak iskopati te neke informacije o domaćim autohtonim sortama, naći te zapravo podatke kada se koja sorta prvi put pominje, naći poznata je ona priča već o grašcu belom ili ti graševini ili ti italijanskom rizliku, kako je zapravo taj put od grašca belog dospeo do italijanskog rizlinga, tako da smo istraživali malo i Udruženje sommelijera Srbije i naravno Udruženje sommelijera Vojvodine i celokupan taj sommelijerski deo, istraživali su, gledali su, nalazili su nove informacije, stare su iskopali od negde, da zapravo dođemo do tih podataka kako bi takmičenje bilo na tom određenom nivou. Pa sad mi smo se spremali, imali smo nekih 5 nedelja, naravno imali smo i obuke koje je organizovalo udruženje, tako da smo se tu nalazili, neke vinarije su nam davale i svoje arhive i neke, jer postoje dosta sorti koje su vezani za određene vinarije, kao što je Tonković vratio Kadarku, tako ima sorta Sremski zelenak, imate tu Sedušu koju je Đurđa pomenula i onda su zapravo te sorte su zaboravljene i samo po koja vinarija u Srbiji ih uzgaja i naravno svi... I morali ste baš da u stvari iskopate, je li tako, gde se ta vina proizvode? Do tih vina i da shvatimo šta je to zapravo sortna karakteristika tog Sremskog zelenka ili te jagode i ostalih autohtonih sorti. Ono o čemu smo razgovarali i što mislim da je jako važan moment i za Srbiju, ja sad mogu da govorim iz dela restorateljstva ili osobe koja radi u restoranu i tih autohtonih sorti, zapravo najbitniji taj moment je onog trenutka da u Srbiju dolaze uglavnom iskusni turisti.
a to je šta želim da kažem. Znači, osoba koja dolazi u Srbiju kao turista, on je verovatno već bio i u Italiji, bio i u Španiji, bio i u Francuskoj, ako dolazi, na primjer, iz Amerike, sigurno je obišao prvo te zemlje, a nakon toga je onda rešio da proba, hajde da probamo šta ima Srbija, šta ima Hrvatska, šta ima Bosna, i da zapravo on kad dođe kod nas, on voli da pije Cabernet, ali najbolji Cabernet pio verovatno u Bordeauxu ili u Napi. Najbolji Sangiovese pio u Toskani. I ono što dođe i prvo što pita, šta vi to imate? Jel imate vi taj vaš neki Sangiovese? I onda mi kažemo, mi imamo Prokupac, to je jako stara sorta. A to nigde nije ni mogao da proba nego ovde, je li tako? Tako je, tako. I to je, oni zapravo traže taj teroar, i zapravo svetski restorani, sad je moderno da, na primjer, izbacite jelovnik koji se zove 50 km. I onda sve namirnice koje posjedujete u restoranu i sva vina koje zapravo posjedujete u restoranu dolazi iz kruga od 50 km. Aha. Znači da probate taj rejon i da probate zapravo taj koren odakle dolazi to sve, a naše sorte su dobre za uzgoj u vinogradima zato što one vole naš teren. To vam je kao ljudi. Ljudi vole da su kod kuće, tako i sorta. Ona voli da je kod kuće i zapravo najbolje svoje karakteristike daje kada je u domu svom. A mislite li da bi više bilo i zasada pod autohtonim sortama grožđa ukoliko bi se vinska kultura promenila kod nas? U smislu da kada bi mi, pre svega domaći, konzumirali upravo naše sorte vina? Pa svakako da bi, ali nekako tok koji mi uglavnom idemo je to da su nam potrebni ljudi sa strane da nam kažu kako to treba da radimo da bi mi zapravo znali i da nam kažu koliko kvalitetno nešto imamo. Tako je, pa i mi se edukujemo kao turisti i mi moramo da odemo u tu Italiju, u tu Francusku, moramo da odemo do te Nape i da zapravo kad se vratimo u kući kažemo, pa čoveče, pa ja ovo imam ispred kuće, isto to, zašto to ne bi pokazao sve? I bolje, verovatno. Đurđa, mogu li naša vina da budu vrhunska? Mislim, vina od autohtonih sorti grožđa. Pa ono jesu. Jesu vrhunska, i to što ste pomenuli malo pre, mi smo tek, recimo, u posljednjih 7-8 godina počeli da dobijamo priznanja sa nekog prestižnog dekantera ili Mundus Vinija, sa svetskih legitimnih, najprestižnijih ocenjivanja vina, gde najpoznatije vinske sudije ocenjuju vina iz celog sveta, pa tako i naša vina. Počeli smo da dobijamo velike zlatne medalje, puno zlata, puno srebra, puno bronze, i to je na neki način vetar u leđa i potvrda da kvalitet naših vina od autohtonih sorti zaista jeste na zavidnom nivou. Samo ću se nadovezati na ovo što je Marko rekao vezano za takmičenje. Mi smo kao Udruženje sommelijera Srbije napisali priručnik. Zaista smo se potrudili da pronađemo sve moguće informacije koje mogu da se nađu na našem tržištu o našim sortama, o istoriji vina u Srbiji, i napravili smo program edukacije za mlade sommelijere koji su se mesec dana dolazili na naša predavanja. Vinari su odgovorili fenomenalno, svi su poslali svoje vina od autohtonih sorti, tako da su imali priliku da probaju i te neke retke sorte koje možda nikad pre nisu probali, pa i ja kao jedan od predavača zajedno sa njima. I takmičenje je zapravo bilo kruna celog ovog projekta koje je uz Udruženje sommelijera Srbije podržao USAID, to je projekat za konkurentnu privredu, i dobili smo također podršku od Ministarstva turizma, trgovine i telekomunikacija. Sjajno. I nadamo se da ćemo nastaviti tradicionalno da organizujemo takmičenje za mlade sommelijere, jer mi već dugo radimo seniorska takmičenja, znači to su sommelijeri koji su već iskusni u svom poslu, a za mlade smo to prvi put uradili ove godine. Uspešno, to smo videli. Da, bilo je jako uspešno. Zapravo je bilo oko 30 prijava na početku i sad iz raznoraznih zdravstvenih razloga i svega ostalog, taj prvi inicijalni broj od 30 je došao na 20, što je takođe zapravo jako dobar broj. Znate šta, sada kada nas gledaju naši gledaoci, želim da im negde približimo to da ste upravo vi, sommelijeri, neko ko može da dođe do svih nas. Zapravo da ste vi možda jedna od karika u tom lancu koja može da promeni vinsku kulturu u Srbiji. Je li to cilj? Mi to radimo od 2003. godine, od kad je Udruženje sommelijera osnovano. Te godine ste pitali ljude na ulici u Beogradu ko su sommelijeri. Malo ko je znao, većina je mislila da je to mreža za somove, da su to izbjeglice iz Somalije ili da se radi o nekoj sektaškoj organizaciji. I za relativno kratak period, eto niti 20 godina, mi smo odškolovali jako puno ljudi, profesionalnih sommelijera koji danas rade u Srbiji, ali i značajan broj radi van granica naše zemlje i konstantno radimo na širenju vinske kulture. To znači da
uživati, piti vino, znači uživati u vinu, uživati u mirisima i ukusima sorte i podneblja i ono što je jako važno, to raditi sa merom. I ja stalno na našim obukama govorim da je trezvenost osnova našeg posla. A to sam vas pitala između ostalo kada smo se mi pripremali za ovaj razgovor. Rekla sam vam, mi smo emisija koja se emituje ujutru, iako smo emisija koja je namenjena u stvari poljoprivrednicima i pričamo upravo o poljoprivrednim temama, a proizvodnja vina je jedna ozbiljna privredna grana. Mi smo uvek na klackalici da li će sve biti u skladu sa zakonom ukoliko govorimo o vinu i rakiji, iako govorimo o našoj temi, o proizvodnji grožđa i proizvodnji vina. I upravo to da nam ponovite, dakle, upravo je stvar u umerenosti i u uživanju, ako govorimo o vinskoj kulturi. Tako je, mi se bavimo promocijom kulture stola. Znači, to je deo folklora jedne nacije. Znate, kada je jednu Francusku, jednu Norvešku ili Švedsku, oni u 6 ujutro u emisijama prezentuju vina, pokazuju šta su dobri izbori za Božić, za Uskrs, šta se dobro slaže sa čim i nemaju problem da pokažu etiketu i da pokažu tehniku degustacije na televiziji. Zato što se na taj način promoviše umerenost uživanja u piću, što je sastavni deo kulture stola. Znači, poražavajuće je da u udarnim terminima, na nacionalnim frekvencijama, vi danas možete da gledate neke zaista neukusne scene iz različitih reality show-ova koji ne podležu toj cenzuri, a mi koji pričamo o kulturi života, kulturi stola, o gastronomiji i tradiciji naše zemlje ne smemo da pričamo i da pokažemo kako se proba vino. Da. Marko, pitaću vas, da li je negde važno da vi kao somelijer imate neko, da tako kažem, usmerenje ili da imate širinu? Razumete što vas pitam? Da li bi trebalo da znate sve o svim vinima ili negde da se specijalizujete, kao što je, na primjer, ovo takmičenje bilo baš za naša vina? Zapravo, jedna od najlepših čari ovog posla je to što ne možete da znate sve. I koliko god imali potencijala i želeli da naučite sve, ja mislim da je malo je kratak ljudski život da bi mogao da saznam sve o vinom i to je zapravo ono što nas održava u tom poslu. Mi se trudimo i da se usmerimo na jednu stranu, a zapravo kada zatvorite taj krug, shvatite da je to jedno prostranstvo velikog znanja i da je zapravo samo do vas koliko ćete raširiti taj obruč i koliko ćete zapravo saznati. Naravno, svako od nas preferira možda nešto više ili možda nešto manje i usmerava se uglavnom ili ka nekoj državi ili ka nekoj regiji ili na određen stil vina, tako da koliko uspemo. Vi ste uspeli, samim tim dobili ste priznanje za to, bar u ovom segmentu. I vas ću, Đurđe, negde za kraj pitati šta nas čeka ako govorimo, pričali ste o prethodnih 20 godina, hajte, šta mislite da će biti za 20 godina ako budemo govorili o vinu i vinskoj kulturi? Što se tiče vinske priče, mi se razvijamo zaista neverovatnom brzinom u jako dobrom smeru i što se tiče autohtonih sorti internacionalnih. I na ono vaše pitanje, odgovorit ću vam odgovorom na pitanje koje ste postavili, Marku, kako da naši ljudi piju vina od autohtonih sorti. Mora da im se prezentuje vino u koje će oni da veruju. Znate, mi 20 godina živimo sa predanjima kako Prokupac nije sorta za velika vina, kako od Smederevke ne može da se napravi vino koje je bolje od špricera, kako je Tamjanika jedno tanko mirišljivo vince koje se pije u kafiću i tako dalje, kako dezertna vina se piju samo uz dezerte. I taj jedan loš način interpretacije i prezentacije potencijala naših sorti nas je zapravo doveo dotle da ih skrajnemo, odgurnemo i priklonimo se jednom šardoneu, kaberneu ili nekoj drugoj sorti za koju je čuo ceo svet. A zapravo, zahvaljujući novom talasu vinarstva i mladim enolozima pre svega, to je neka moja generacija koja se uhvatila u koštac sa tim Prokupcem, koji je bio omalovažen i ponižen, pokazali su da Prokupac može da da fenomenalna vina sam za sebe, da se odlično nosi u kupažama sa drugim sortama, da se odlično nosi sa drvetom, da je odličan i za odležavanje,
ako mu se pristupi na pravi način u vinogradu. Da, upravo ono, opet se vraćamo, mi smo pričali o komercijalnim nekim vinima, upravo to što kažete, i ta vina smo mislili da su samo komercijalna, da ne mogu da budu vrhunska. Tako je, ne možete imati prinos od 5 kg po čokotu i očekivati od njega veliko vino. To je ono što se radilo sa Prokupcem i sa našim drugim sortama i onda ste dobijali vinca u startu, koja nemaju ni telo, ni strukturu, ni izgled, ni boju, ni miris. Međutim, onog trenutka kad odete na mesto gde vino nastaje, a to je vinograd, tada priča zapravo počinje. Mladi vinari, nova generacija enologa i vinara su krenuli od početka. Znači, vratili su se u vinograd i počeli su da rade na selekciji klonova, na podizanju zasada, na kontroli prinosa i na pažljivoj kontroli svakog koraka, od sadnje, preko nege, od vremena berbe do prerade, odležavanja. I danas imate oko 40 prokupaca na tržištu koji su sjajni, a pre 20 godina ste imali 2 i od ta 2 ne zna se koje je bio teži za popiti. Da, da. Tako da, što se tiče vinara, oni su odgovorili na ovaj izazov i zaista su dali sjajna vina od autohtonih sorti. Sad samo treba da se preskoči taj jaz koji postoji od dobrog vina do neobaveštenosti potrošača. Upravo to. I to je naš posao između ostalog, Markov posao, svih naših kolega, da kada nam neko dođe u restoran, kada preporučujemo vino, da uvijek preporučimo našu sortu, da menadžeri, vlasnici restorana imaju sluha da stave vina od autohtonih sorta na čašu i da tu listu menjaju iz dana u dan. Ili iz nedelje u nedelju, ili iz meseca u mesec, potpuno je nebitno, i da naprosto daju prostor vinima od autohtonih sorta. Da. I opet se vraćamo na početak kada sam vas pitala, čini mi se da mlađe generacije ne smatraju da je moderno piti naša vina, nego su zapaženi u društvu ako naruče neki Sauvignon ili Chardonnay, a baš bih voljela da se to promeni. Mislim da se to polako menja. Nekad je bilo mnogo jednostavnije reći Chardonnay, znate. Chardonnay je bio kralj ovog tržišta i vinske potrošnje. I pretpostavili ste ne možete pogrešiti. I tu zaista nema greške. I zaista svi treba da probaju Chardonnay i da probaju Sauvignon i Cabernet i Merlot, ali isto tako ne treba da okrećemo glavu od onog što je naše. Treba da damo priliku, a na vinarima je da odgovore kvalitetom, da taj neko ko proba Prokupac ili Tamjaniku ili Moravu prvi put, da ju se i sledeći put vrati. Ja samo mogu da vam poželim da kako ste krenuli sada, da samo nastavite i da zaista, na primjer, kada se sretnemo za 5, srećemo se i ranije, naravno, ali ako budemo pričali za 5 ili 10 godina o vinu, da ćemo upravo pričati o ovome i reći ćete, a pre 10 godina je bilo tako, a sada je situacija mnogo drugačija i da onih 10% od prilike sa kojih se barata pod autohtonim sortama grožđa bude neki bar 50%. Pa, ako se ugledamo na ostatak sveta, volimo da se ugledamo po raznim segmentima, je li tako? Jedna Italija je tako organizovala svoje proizvođače i da zakon apsolutno štiti proizvođače koji se bave autohtonim sortama. Tako je, i to se pokušava i ovde raznim podsticajima upravo za autohtone sorte. Daj Bože da ste u pravu. Ovde da ima puno podsticaja za podizanje zasada. Mislim da još uvek to nije izdeljeno između autohtonih i internacionalnih. Nismo verovatno još sazreli, nismo došli dotle, ali nadam se da ćemo se okrenuti, osvrnuti na neke dobre primere iz sveta, jer recimo Italijani možete da proizvedete najbolje vino na svetu od Caberneta, ali njihov zakon ne dozvoljava da je nosi oznaku vrhunskog vina. Aha. Tačka. Znači, podrška, subvencija, pomoć samo onima koji se bave proizvodnjom vina od autohtonih sorti. Sjajan zaključak. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Bilo je zadovoljstvo. Takođe. Neverovatna priča koja bi mogla da traje i mnogo duže nego što je trajala, ali čini mi se da smo vam dali bar neke smernice kako bi trebalo razmišljati u budućnosti. Vidimo se posle kraće pauze.